kolege novinari, dobar dan i dobrodošli u Medija Centar na konferenciju za novinare nevladine organizacije Atina. Na današnjoj konferenciji bit će predstavljen projekat Lokalne zajednice u borbi protiv trgovine ljudima, koji uz finansijsku pomoć Evropske unije i Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom vlade Republike Srbije izvode nevladina organizacija Atina u partnerstvu sa Novosadskim humanitarnim centrom i u saradnji sa timom za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva vlade Republike Srbije. O svemu ovome više danas naše uvažene gošće i gosti, gospođa Marijana Savić, direktorka nevladine organizacije Atina, gospođa Danijela Korać-Mandić, izvršna direktorka Novosadskog humanitarnog centra, gospodin Dmitar Đurašković, koordinator za borbu protiv trgovine ljudima iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i gospođa Maja Branković-Đundić, samostalna stručna saradnica za izradu i realizaciju projekta u oblasti ravnopravnosti polova iz Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Na početku ja ću vas kao i uvek zamoliti da isključite mobilne telefone i da prilikom diskusije i postavljanja pitanja našim uvaženim gostima koristite mikrofon obzirom da se događaj snima. Unapred vam zahvaljujem i dajem reč gospođi Marijani Savić. Izvolite. Sve prisutne i da se zahvalim na pokazanom interesovanju za ovu temu o kojoj ćemo danas malo više govoriti. Eto, ja imam ulogu da predstavim projekat kojim ćemo se baviti narednih godinu dana i on je dosta značajan s obzirom da ovde govorimo o suzbijanju trgovine ljudima, koja jeste negde i globalni fenomen vezan za druge fenomene i jedno vrlo teško krivično delo protiv ljudskog dostojanstva. I nekako se o trgovini ljudima uvek bavilo sa pozicije krivično-pravnog aspekta i sa pozicije organizovanog kriminala. Atina je organizacija koja već 9 godina pruža direktnu asistenciju i podršku u reintegraciji žrtvama trgovine ljudima koji su upućeni na naše programe. I znamo da su ti ljudi koji su upućeni naše programe bili najosjetljiviji u našem društvu. I da jednostavno to je nešto što pogađa one koji su već u riziku, koji su bili marginalizovani, diskriminisani, neuključeni u sistem na različite načine iz različitih razloga. Fenomen trgovine ljudima, trendovi u trgovini ljudima se menjaju. Država Srbija je dosta toga uradila u prethodnim godinama. Mi smo imali i strategiju za borbu protiv trgovine ljudima, takođe razvijali smo različite programe i uglavnom država je u mnogo čemu Republika Srbija i vlada Republike Srbije preuzimala odgovornost. Ali ono što, kako su se trendovi menjali, ono što je postalo značajno jeste da sa državnog nivoa i odgovornost za bavljanje ovih problema treba spuštiti na lokalni nivo. Mi u našem radu, pomagajući osobama koje su pogođene ovim problemom, tokom godina pravili smo ad hoc mreže sa lokalnim institucijama, organizacijama civilnog društva u lokalnim zajednicima i koristili, kako bi što efikasnije iskoristili resurse koji postoje. Definitivno u nekim gradovima je to dobro funkcionisalo, negde lošije, ali ono što se pokazalo jeste da ta vrsta pristupa je dalo efekta, ali to nije bio sistemski pristup. Ono što želimo da postignemo sada ovim projektom jeste da mobilišemo, da spustimo to na nivo lokalne zajednice, da lokalne institucije uključimo više u rešavanje ovog problema, da preuzmu odgovornost i da osnažimo organizacije civilnog društva koje već se bave srodnim aktivnostima koji se bave osetljivim grupama, da takođe budu, da mogu da isprate kako se te aktivnosti na lokalu izvršavaju. Ono što je ključ jeste da pre nego što ovo je sada početak, ovde sada objavljamo početak aktivnosti na ovom projektu, ali ovome su prethodile različite aktivnosti. Tražili smo dozvolu od različitih institucija da učestvuju u ovom i da pruže podršku u ovom projektu. Dobili smo podršku od strane Ministarstva unutrašnjih poslova koji su opredelili kolege iz policije u svim tim gradovima
da kolege iz policije da učestvuju u tim lokalnim mrežama koje će se kreirati u tim gradovima. Prethodno ja sam zaboravila da kažem, naravno ovaj projekat će se izvoditi u 7 gradova u Srbiji. Tih 7 gradova su Niš, Kragujevac, Kraljevo, Vranje, Sremska Mitrovica, Subotica i Novi Sad. Zašto smo odabrali te gradove? Tako što smo se konsultovali sa statistikama koje smo imali i sa statistikama naše organizacije, najveći broj žrtava koje su identifikovane u prethodnom periodu bili su iz tih gradova. Dobili smo zatim saglasnost od Republičkog javnog tužilaštva i podršku za ovaj projekat da opredele svoje kolege iz višeg tužilaštva da učestvuju u mreži. Centri za socijalni rad, od kojih očekujemo najaktivnije i proaktivno učešće i koordinatorsku ulogu u tim lokalnim mrežama, su takođe pružili podršku ovom projektu. Nacionalna služba za zapošljavanje, Crveni krst Srbije i drugi bitni učesnici. Bitan segment ovog projekta jeste jačanje organizacija civilnog društva. U svakom od ovih mreža učestvovaće po dve organizacije civilnog društva u tim gradovima. Mi smo već imali po nekoliko sastanaka sa tim organizacijama i to su iskusne organizacije koje su već prepoznate u lokalnim institucijama kao partneri u realizovanju različitih aktivnosti u tim lokalnim zajednicama. Tako da, ja verujem da ćemo za ovih godinu dana nekako postaviti temelje za aktivnije učešće lokalnih institucija u borbi protiv trgovine ljudima. Ono što jeste cilj je da se napravi održiva mreža koja će moći da planira aktivnosti, najviše u smislu prevencije, da prepozna problem, jer svaka zajednica ima različite probleme i različite osetljive grupe koje mogu da postanu potencijalne žrtve trgovine ljudima i da reaguje na vreme, ali s druge strane da može da bude aktivna u onom trenutku kada se tako nešto prepozna u otklanjanju posledica same trgovine ljudima. Tako da verujemo da ćemo nekako na kraju imati rezultate koje ćemo vam predstaviti kada budemo završili aktivnosti na ovom projektu. Hvala vam. Ja bih želela da predam reč našoj partnerskoj organizaciji na ovom projektu i gospođi Danijeli Korać-Mandić, izvršnoj direktorki Novosadskog humanitarnog centra. Hvala. Dobar dan svima. Ja dolazim iz Novosadskog humanitarnog centra. Čuli ste da je naša organizacija jedan od partnera na ovom projektu. I htela bih vam reći nešto malo više o našem iskustvu i našoj ulozi u ovom projektu. Mi postojimo već 15 godina i bavimo se uglavnom sociohumanitarnim radom, podrškom različitim ugroženim grupama. Od pre 2 godine imali smo priliku da se priključimo jednoj inicijativi i da u naš rad uvrstimo i pružanje usluga socijalne zaštite identifikovanim žrtvama trgovine ljudima. Taj prvi projekat u kom smo učestvovali za nas je bio sjajna prilika da naučimo više o ovoj temi i da u stvari kroz pružanje socijalne, materijalne, psihološke, pravne pomoći, pomoći u zapošljavanju tim osobama, naučimo puno o tome o kakvom se složenom problemu radi, koje su sve potrebe tih ljudi, na koji način funkcionišu ili ne funkcionišu lokalni mehanizmi zaštite. I naravno, to iskustvo nam je dalo puno dobrih uvida i ideja šta bi sve moglo u lokalnoj zajednici da se menja kako bi se kvalitet ovih usluga unapredio. Do našeg učešća u tom projektu pre 2 godine, koliko je nama poznato, nije bilo inicijativa nekih značajnijih izvan Beograda vezanih za ovu temu i za zaštitu, odnosno pružanje podrške i usluga žrtvama trgovine ljudima. Isto tako znamo da je po Zakonu o socijalnoj zaštiti ova ciljna grupa, u stvari ciljna grupa Centra za socijalni rad, dakle koji ima ovlašćenje, nadležnost da se bavi ovom temom. Međutim, naš je utisak sa terena, radeći na teritoriji Vojvodine, mi smo naime pružali podršku
identifikovanim žrtvama koje žive ili nalaze se na području Vojvodine. Videli smo u stvari da se o toj temi i dalje ne zna mnogo, da postoje različite predrasude, da postoji jedna vrsta uslovno rečeno nezainteresovanosti ili ideje da problem nije tako veliki i značajan. I uvidjeli smo definitivno dakle, potrebu da se o ovome više govori i da se na lokalnom nivou svi bitni akteri povezuju i uče o svemu ovome i da zajednički planiraju odgovor dakle, kako treba da izgleda i prevencija i zaštita žrtava. Lokalna zajednica je tu ključni faktor. Sve naše usluge koje smo mi na terenu pružali, mi smo pružali u lokalnim zajednicama u kojima identifikovane žrtve žive i žele da se reintegrišu. Naš rad nam je isto tako pokazao koliko tu treba istrajnosti, kontinuiteta u radu, sve obuhvatnosti u pristupu, što isto želim da istaknem kao ključni moment. Ali isto tako nam je naše iskustvo pokazalo da se i rezultati vide prilično brzo ako se na taj način pristupi ovom problemu. U ovom projektu naša organizacija će posebno znači, biti fokusirana na Suboticu, na Sremsku Mitrovicu i na Novi Sad. Mi smo neke korake već preduzeli u tom pravcu da u tim opštinama i gradovima prepoznamo druge organizacije, druga udruženja koja će se uključiti, već su uključena u ovu inicijativu. I isto tako da sve lokalne aktere mapiramo, da im se obratimo i sad nam predstoji neki intenzivniji rad sa svima njima. Dakle, treba te ljude okupiti, motivisati, umrežiti zajedno i dati im podršku da oni ostanu kao jedan trajni lokalni resurs i kad se ovaj projekat završi, da ostanu znači, na terenu, da ostanu u toj lokalnoj zajednici za sve buduće aktivnosti vezano za prevenciju i zaštitu žrtava trgovine ljudima. Ovaj projekat, sigurna sam tome, će puno da doprinese, već doprinosi, jer svaka intervencija, sve ono što se uradi, ipak, ma kako izgledalo sitno i malo, ipak pokrene neke stvari i ja mislim da smo mi u stvari sad na početku jednog procesa koji sigurna sam da će rezultate i unaprijedit će uslove u kojima se radi i na prevenciji i na zaštiti žrtava trgovine ljudima. Hvala vam, toliko od mene. Zahvaljujem, gospođo. Obratit će nam se gospođa Maja Branković-Đundić iz Pokrajinskog sekretarijata za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Izvolite. Hvala. Dobar dan i u moje ime. Kao što je već najavljeno, Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova je institucionalni partner na ovom projektu za teritoriju Vojvodine. Naime, iako se mi do sada nismo neposredno bavili pitanjem trgovine ljudima, meni se čini da smo mi u Vojvodini stvorili dosta dobru bazu za realizaciju ovog projekta. Ono što bi trebalo napomenuti jeste da većina žrtava trgovine ljudima jesu žene i da je trgovina ljudima jedan od vidova nasilja nad ženama, da uključuje fizičko, psihičko, seksualno i ekonomsko nasilje. Upravo naš sekretarijat i vlada autonomne pokrajine Vojvodine u prethodne 4 godine intenzivno radila u svih 45 opština u Vojvodini, sprovodeći strategiju za zaštitu od nasilja nad ženama i drugih oblika rodno zasnovanog nasilja. I principi rada na suzbijanju nasilja su dosta slični, odnosno gotovo su komplementarni sa principima koji će se sprovoditi u ovome projektu. Naime, naše aktivnosti bile su usmerene upravo na rad sa lokalnim zajednicama i to sa relevantnim institucijama kao što su centri za socijalni rad, policija, zdravstvene ustanove, škole, tužilaštva i sudovi, da kroz jedan koordinisani rad, da kroz jednu saradnju pruže efikasan i efektan vid zaštite i podrške žrtvama nasilja. Ono što nama predstoji u narednom periodu jeste izrada nove strategije za borbu protiv nasilja nad ženama i to upravo jeste prilika ovaj projekat i ova godina pred nama da se jedne strane, znači koristimo iskustva nevladinih organizacija koje imaju
na terenu i naročito lokalnim zajednicama, kako bismo ove aktivnosti, odnosno naše aktivnosti, proširili i stekli kompetencije upravo za borbu protiv trgovine ljudima, a čini mi se da će i oni imati koristi od nas s toga što smo upravo, znači, uspostavili određene modele s toga što su ove institucije na teritoriji Vojvodine već senzibilisane, znači, za teme koje su bliske temi trgovine ljudima. Iskreno se nadam da ćemo postići višestruke efekte ovim projektom. Hvala. Hvala i vama mnogo. I gospodin Mitar Đurašković iz MUP-a Republike Srbije, koordinator za borbu protiv trgovine ljudima. Izvolite. Dobar dan. I ja da vas pozdravim u ime Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Verovatno mi je poznato da je trenutno u fazi javne rasprave predlog nacrta nove strategije i novog akcionog plana protiv trgovine ljudima. I praktično ovaj projekat je pilot projekat za prvu našu aktivnost, da je upravo razvijanje partnerstva na lokalnom nivou nešto što je predviđeno ovim predlogom akcionog plana, i u tom smislu je veoma važno da ovaj projekat uspe i zato je i dobio podršku svih ovih državnih organa. I na neki način projekat i predstavlja ono partnerstvo koje je već ispoljeno poslednjih skoro 10 godina u Srbiji. To partnerstvo čine, znači, državni organi, nevladine organizacije, udruženja građana i međunarodne organizacije. Prošle godine smo proslavili 10 godina rada od republičkog tima i naravno shvatili smo, to je Maja i rekla, da nije dovoljno samo na nacionalnom nivou, odnosno na republičkom nivou, da mi imamo jedan takav multidisciplinarni tim, nego da je to upravo potrebno da se razvije i na lokalu i da lokalna vlast preuzme odgovornost za odgovor na problem trgovine ljudima, jer u stvari trgovina ljudima i sve ovo što nam se dešava, se i dešava u lokalu, u 13 gradova prošle godine u Republici Srbiji, i ovo uključivanje upravo lokalnih struktura na jedan dugoročan način će u stvari biti i nama realizacija jednog od zadataka koji je predviđen ovim novim nacrtom akcionog plana. U toku je javna rasprava, vidjet ćemo, mi smo već i uključili Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu, koje je tu takođe veoma bitno, i Savet za borbu protiv trgovine ljudima, tada će se po novoj strategiji zvati verovatno drugačije, će doneti određene preporuke kako da se na lokalu sve ovo institucionalizuje i da praktično mi na lokalu dobijemo koordinatore koji će koordinisati sve ove mnogobrojne aktivnosti u oblasti prevencije, u oblasti zaštite, ali takođe i u identifikaciji, odnosno vezano i za gonjenje. Zašto je ovo bitno za lokalnu vlast i za odgovor na lokalnom nivou? Jer trgovina ljudima je drastično kršenje osnovnih ljudskih prava i lokalna vlast kao odgovorna vlast mora takođe da se pozabavi ovim vidom drastičnog kršenja ljudskih prava, i mi očekujemo naravno to mnogo više doprinosa nego što je bilo do sada, u onom smislu, kao što je Mala napomenula i kao što je već rečeno, održivosti. Da lokalne vlasti izraze kroz neku svoju lokalnu odluku, volju svoju, da sinhronizuju sve napore na lokalu u odgovoru na problem trgovine ljudima. Ono što je takođe bitno, ne samo, naravno, u oblasti prevencije, mi smo i do sada imali dosta aktivnosti na lokalnom nivou koju je pokretala policija, ali naravno tu su bili nevladine organizacije i Crveni krst, i mi ih sprovodimo već skoro 6-7 godina zajedno. Bitno je da i u sistemu identifikacije, prepoznavanja svih oni koji su pod rizikom, odnosno iz ranjivih kategorija, je veoma bitno da lokalne strukture i svi oni koji deluju na lokalu budu sposobni i obučeni da prepoznaju sve te signale koje upućuju na trgovinu ljudima, a to je opet deo jednog posebnog cilja koji mi želimo da razvijemo ovim novim akcionom planom, a to je sistem ranog upozoravanja, da se u stvari u korenu spreče trgovina ljudima još tamo tada kada se praktično u ranjivim kategorijama prepoznaju neke elementi koji posle mogu dovesti do trgovine ljudima. Lokalna vlast praktično upravlja sa komunalnom policijom. Znate da je nama izražen problem, kako rekao, tragičan problem dece koja su prinuđene na prosjačenje, koja su uključene u život i rad na ulici, 4 dece je poginulo
u našim gradovima u Srbiji, dok je bilo eksploatisano u prosjačanju i tu upravo komunalna policija i lokalna vlast sa sistemom adekvatnog odgovora na problem trgovine ljudima i na zlostavljanje dece može naravno da da svoj doprinos. Već je bilo dosta reči o tome šta projekat uhvata. Ja samo da kažem da upravo i ovo što mi sedimo ovde i vidite iz materijala ko praktično učestvuje u ovom projektu, da je tu s jedne strane praktično Vlada Republike Srbije kroz tim za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva i sa druge strane kroz kancelariju za saradnju sa civilnim društvom gde su obezbeđena određena financijska sredstva, ali takođe tu su naravno i nevladine organizacije i pokrajinski sekretarijat, a opet tu je i podrška Evropske unije, tako da i sam projekat predstavlja ono upravo što mi svedočimo poslednjih desetak i više godina, jedno partnerstvo, odnosno da smo svi zajedno protiv trgovine ljudima. Eto, ako ima pitanja, pretpostavljam da naravno možemo odgovoriti na pitanja. Ja bih pozvala koleginicu iz tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva da nam se obrati, s obzirom da Žarko Šunderić, menadžer tima, nije mogao da dođe, bio je sprečan zbog bolesti. Izvolite. Evo, sad će kolege doneti, nikakav problem. Sačekajte samo sekundu. Evo, dama u drugom redu. Ovde u drugom redu. Hvala. Dobar dan svima. Ja sam Milana Lazić iz tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva, kabinet potpredsednice Vlade za evropske integracije. I u ovo ime bih htela da pozdravim sve prisutne kao i govornike i u ime gospodina Žarka Šunderića, kao što je Marijana napomenula, koji nije mogao, nažalost, da prisustvuje i da govori na ovom skupu budući da je bolestan. Htela bih samo da istaknem, dakle, podršku tima za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva ovom projektu, tako što je tim potpisao sporazum o saradnji sa TIN-om i Novosadskim humanitarnom centru u projektu lokalne zajednice u borbi protiv trgovine ljudima. I tokom ovog projekta tim će, dakle, nastojati da se sastaje sa ekspertima i članovima tima koji realizuju projekat, da učestvuje u pravcima daljeg razvoja i realizacije samog projekta, kao i da promoviše njegove rezultate. I kao što već znate, htjela bih samo da istaknem da je 2011. Vlada Republike Srbije usvojila prvi nacionalni izveštaj o socijalnom uključivanju i smanjenju siromaštva, koji je, dakle, jedan važan dokument koji definiše negde 10 osetljivih grupa. Između ostalog, jedna od njih vrlo važna, ovde pomenuta, su žrtve trgovine ljudima, tako da je to i razlog naše podrške i učešća na ovom projektu. Hvala. Mnogo hvala. Izvolite. Oto Filip, Hlaskodu, Novi Sad. Interesuje me koji je trenutno broj žrtava trgovine ljudi. Mastra je pre par godina objavila te podatke. Da li on raste ili opada i koje su osnovne kategorije u tome? Ja ću samo kratko. Na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i na sajtu Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima imate sve relevantne brojčane podatke. U prošle godine identifikovano 79 žrtava trgovine ljudima od strane službe za koordinaciju zaštite žrtava trgovine ljudima, odnosno novoosnovanog Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima, tako da tu se nalaze svi relevantni i vrlo detaljni podaci. I kada već koristim priliku da vam kažem, trend je, nažalost, poslednjih godina u istom, kako rekom, na istom nivou, ne smanjuje se trgovina ljudima, mi prepoznajemo i dalje sve oblike trgovine ljudima i sa ovom novom strategijom upravo želimo da smanjimo sve rizike i da u narednih ovoj strategiji do 2018. godine i da 2018. godine stvarno se u praksi i u stvarnosti smanji taj broj. Veliki su izazovi, pogotovo vezano za viznu liberalizaciju. Do pre godinu dana uglavnom smo imali nacionalnu trgovinu ljudima, sada već postoje i skoro polovina slučaja vezano za internacionalnu trgovinu ljudima.
Znači, naši državljani koji odlaze u inostranstvo pod rizikom su od eksploatacije ili su i bili eksploatisani tamo, ali evo upućujem i pozivam naravno sve medije da pogledaju na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova statistiku za poslednjih nekoliko godina, mislim skoro za 10 godina da imamo statistiku, i na sajtu Centra za zaštitu žrtava trgovine ljudima je veoma detaljna statistika i mogu vam reći da u odnosu na možda neke zemlje Evropske unije taj bar deo vezano za statistiku je kod nas mnogo izraženiji i možete mnogo više videti kroz statistiku kako je stanje i kakav je problem trgovine ljudima nego možda na nekim drugim sajtovima u zemljama Evropske unije. Hvala gospodine, možemo dalje, izvolite. Da li ima još pitanja za naše goste? Evo samo trenutak, izvolite. Dobar dan svima. Ja sam Biljana Lajović iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koordinator jedinice za prevenciju nasilja. Hvala što ste pozvali predstavnika ministarstva, jer smo mi krenuli sada sa akcijom. Ja verujem da će vas to, da kažem, obradovati, jer se radi o jednoj sinergiji, Mitar već zna. Do sada se ministarstvo prvenstveno bavilo prevencijom vršnjačkog nasilja, međutim videli smo da postoji potreba za proširivanjem te teme, pa smo krenuli u Beogradu i u još tri grada koja se poklapaju sa ovih vaših 7 gradova, to su Niš, Kragujevac i Novi Sad, da jačamo kapacitete škola za prepoznavanje dece koja dolaze iz nekih sredina gde trpe neke druge oblike nasilja, jedno od njih je normalno porodično, seksualno i uključujemo i trgovinu i radnu eksploataciju. Tako da u ponedeljak kreće ta obuka u Beogradu, uključili smo i Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor, odnosno odeljenje koje vodi Mitar, i verovatno ćemo se i vama obratiti za pomoć u nekim narednim koracima. Tako da prosto znate da postoji jedna sinergija, jer i mi verujemo u taj podatak da se na lokalu sve rešava. Tako da, eto, prosto sam želela da vas sve informišem i da kažem da nekako radimo u istom tonu svi. Hvala lepo. Hvala vam što ste to napomenuli, zbog toga što i ovaj projekat jeste projekat gde treba da uradimo, da učinimo sve da se desi ta sinergija. I postoje na lokalu različiti mehanizmi za različite grupe ljudi, za različite oblike nasilja koji mogu da se iskoriste ukoliko dobro funkcionišu i u cilju ovog našeg projekta. Zato mi i predviđamo projektom prvo analizu jednog stanja i analizu praćenja primene strategija socijalne zaštite i akcionih planova na lokalu od strane organizacija civilnog društva, kao i sagledavanje trenutnog stanja u ovoj oblasti. Ali drugu stvar sam htela, mi s obzirom da radimo u tim gradovima, u tih 7 gradova, prvo smo razmišljali da uključimo i sve škole koje su, da mogu da učestvuju u tim mrežama. I to je bio neki preogromni i bilo je to prezahtevno. Tako da smo uključili, praktično uputili smo poziv svim načelnicima u lokalnoj samoupravi službi koji se bave obrazovanjem da se uključe. Tako da će se oni uključiti u rad mreže, osim iz kabineta gradonačelnika i osoba koje se bave socijalnom zaštitom. Tako da su oni uključeni, tako da zajednički ćemo verovatno ostvariti bolje rezultate. Hvala vam puno. Hvala mnogo. Da li ima još neko pitanje? Izvolite. Ako pitanja nema, ja ću onda zahvaliti našim gostima, govornicima danas. Zahvalit ću svima vama u ime Medija Centra što ste se odazvali našem pozivu, a u ime organizatora ove konferencije, nevladine organizacije Atina, pozivam vas na prigodan koktel u klubu Medija Centra.